Ja sam rekao pre 4 ili 5 godina imali smo tu ideju, ali nismo imali ni novca, ni mogućnosti naših različitih gradskih struktura, ali pošto su naši gradovi najvećim delom smanjili dugove ili došli do toga da ih uopšte nemaju, dakle i Beograd i Novi Sad pre svega, ali i Niš je počeo da smanjuje svoje dugove, imat ćemo mogućnost da u saradnji sa njima kao država pomognemo izgradnju stanova za pripadnike vojske, policije i bezbednostne informativne agencije. U toku su naši razgovori sa mog kabineta, sa vladom Srbije, sa što se vidimo iz Ministarstva odbrane. Naporno i vredno radimo da pronađemo to, jer želimo da negde oko 30.000 pripadnika bezbednosti i odbrambenih struktura uskoro ima rešeno stambeno pitanje. Evo, prvi put vam posle više godina govorim o tome. Konačno ćemo se pojaviti za negde oko 30 dana, pretpostavljam i premijerka Brnabić i gospodin Vulin i načelnik generalštaba, možda i ja sa njima kao vrhovni komandant, da izađemo sa tim programom pred celokupnu javnost i da pokažemo kako mislimo da taj problem u narednih nekoliko godina rešimo. Kao predsednik Republike veoma sam ponosan na novu klasu kadeta izašlih iz Vojne akademije Univerziteta odbrane i Vojno-medicinske akademije i verujem da će ovi mladi ljudi doprineti stvaranju boljeg i snažnijeg odbrambenog i bezbednostnog sistema Republike Srbije. Videli ste kod njih i strast i posvećenost i one su spremne da uče, da rade, da imaju drugačiji, rekao bih, ozbiljniji i odgovorniji odnos nego što su generacije političara u ovoj zemlji donosile i verujem da će tom svojom posvećenošću doneti nove rezultate. Sa naše strane, naš je posao da njima i mnogim drugima obezbedimo bolji životni standard. U prethodnim godinama smo uspevali da zaustavimo dalje propadanje i sa povećanjima od 4-5% u prethodne dve godine nadoknadili ono što je nominalno trebalo da pripada, čega u stvari nije bilo u budžetu, već samo u lažnim obećanjima političara. I ove godine će one imati značajno uvećanje primanja svojih, dakle bolji životni standard, ali to nije dovoljno, to mora da se nastavlja i sledeće godine i svake godine. Da bismo motivisali ljude da ne samo da dolaze u vojsku, da postaju rado pripadnici naše vojske, već i da ostaju u armiji, a ne da prvom prilikom kada se ponudi značajno veća plata, posebno ljudima iz specijalnih brigada Vojske Srbije, da odu na taj drugi posao. Ali to zavisi od nas i uveren sam da ćemo kao država u tom teškom poslu uspeti. Naslušao sam se brojnih neistina i naslušat ću ih se i to nije nikakva novost, prosto u društvima u kojima postoje privilegije koje su gotovo postale nasledne, kada neki ostanu bez tih privilegija, onda im jedino ostaje borba za povratak tih privilegija. I to vide ne u stvaranju bilo kakvog sistema, već u tome šta je to što oni lično mogu da dobiju. I logično je da će iz različitih sfera društvenog života, dakle, od političara do svih drugih pokušavati da vrate ono što su nekada imali. To je nemoguće, to se neće dogoditi. Dakle, kao što možete vi da govorite, možete da kažete da ove godine nisu povećane plate, jesu od 1. januara, ali šta da radite? To je nešto što valjda priliči onima koji bi sebe da predstave za najpametnije, a najpametniji su zato što neumorno viču da su najpametniji, da su svi drugi glupi, tako da nemam nikakav problem. Uskoro slede značajno povećanje primanja pripadnicima vojske, pripadnicima policije, pripadnicima bezbednostne informativne agencije. Želimo da ti ljudi profesionalno odgovorni i ozbiljno obavljaju svoj posao. Sledi naravno i lekarima i nastavnicima i učiteljima i mnogim drugima. Sledeće dogodine imat ćemo i nešto više novca kojim će vlada sasvim sigurno i kao država, dakle, nekakav i to problem nije da kažem, dodatno pomoći standard penzionera i penzionerima da očekuju veće primanje. Tako da, kao što sam rekao i pre 3 godine kada smo krenuli ovaj teški program, a koji danas uspešno završavamo sa Međunarodnim monetarnim fondom, rezultati će biti tu. Bilo je potrebno strpljenje, bilo je potrebno strpeljivost. Ono što nama predstavlja mali problem u finansijskom smislu je to što, ako pažljivo pogledate, u regionu se svi veoma ozbiljno naoružavaju. Mi ne smemo da zaostanemo u opremi i oruđu i
to nam nije lako uvek da pratimo, ali verujem da, ili sasvim sigurno, nećemo zaostajati. Mi nemamo nikakvih pretenzija prema bilo čijoj teritoriji, prema bilo kome, samo želimo da čuvamo svoju zemlju, da budemo svoji na svome i građani Srbije mogu da se osjećaju sigurno, to ćemo znati. A oni će sami doneti svoju odluku. I prošli put kada su ulazili u vladu, nisam lično bio oduševljen, ali sam svaki njihov potez rekao, ljudi, vi živite na Kosovu i Metohiji. Vi ste ti koji treba sutra svoju decu da pošaljete u školu i obdaništu. Oni misle da treba da dobiju najbolje uslove za sebe. Ja mogu da govorim da što se države Srbije tiče, mi držimo isti odnos prema gospodinu Haradinaju, ako mogu da ga nazovem tako. To znači da ostaje naša optužnica, ostaje naša poternica i mi ne možemo ni na koji način da odustajemo od pravde za onima koji su stradali, za onima koji su ubijeni, samo zato što neko ima jednu ili nema neku političku funkciju. Stav Republike Srbije po tom pitanju se neće menjati. Međutim, što se tiče našeg naroda, oni su ti koji imaju tešku odluku. Oni su pravi predstavnici naroda. Da li da idu sa Vetven Dosijom, samo što to niko neće ovde narodu da kaže pošteno. Vetven Dosije ili Pokret za samoopredeljenje Aljbina Kurtija ima još ekstremniji program, kao što vi rado znate jer ste sa Kosova i Metohije, još ekstremniji program nego što je bio program Haradinaja. Značajno ekstremniji program. Oni se zalažu, njihova prva tačka je ujedinjenje u Veliku Albaniju. Samo što to Srbima niste ovde rekli. I ovde se postavlja pitanje da li da idu sa jednim ili da idu sa drugim. Ili da uopšte se ne pojavljuju nigde i da nikako ne mogu da utječu na svoje živote. Njihova je odluka, svaku odluku koju Srbi sa Kosova i Metohije donesu, slagao se lično sa njom ili ne podržat ću, jer ti ljudi žive dole, oni čuvaju državu Srbiju na Kosovu i Metohiji, oni čuvaju postojanje srpskog naroda pre svega na Kosovu i Metohiji. Ne čuvate ga ni vi, ni ja. Niti ga čuva Boško Obradović, niti ga čuva Bojan Pajtić i Saša Janković. Oni na Kosovu i Metohiji nisu bili ni u jednom selu, niti ga znaju. A pogotovo ne da tamo žive. I pogotovo ne da tamo hoće svoje dete da pošalju. Kad budu hteli svoju decu da pošalju, da žive na Kosovu i Metohiji, onda neka dođu da sole pamet ovim ljudima, ne meni, ovim ljudima koji žive na Kosovu i Metohiji, koji svakoga dana rizikuju i kada šalju decu u prodavnicu, i kada posebno govorimo onima južno od Ibra, ne severno od Ibra, dakle, tamo je nešto sigurnije, kada govorimo njima i kada šalju decu uveče da izađu do grada i kada, bilo da je u pitanju Štrpce, bilo da je u pitanju Gračanice ili bilo koje drugo mesto, ili kada šalju decu u vrtić ili školu. Tako da, nemojte o patriotizmu lekcije da drže Janković, Pajtić i Obradović ili ne znam ko još, ljudima koji žive na Kosovu i Metohiji i koji se bore za svoj opstanak. Oni, siguran sam, doneće najodgovorniju odluku. Ja u to da im se mešam neću, ali odluke Srbije i odnos Srbije prema Haradinaju ni za jotu se neće promeniti. On ima vrlo snažnu, vrlo jasnu, nedvosmislenu i oštru optužnicu i mi ćemo na tome nastaviti da insistiramo u budućnosti.